Vaše svetosti, predstavnici svih verskih zajednica, predstavnici Jevreja, Roma, islamske zajednice, katoličke, protestantske, poštovani preživeli genocida počinjenog nad Jevrejima, Romima, Srbima, potpredsednici, članovi vlade Srbije, predstavnici grada Beograda, vaše ekscelencije, pre svega hoću da kažem veliko hvala onima koji su danas ovde sa nama, a preživali su stradanje najtežih zločina i zločina genocida tokom Drugog svetskog rata, i da vam kažem jedno veliko izvini i izvinite zbog toga što ova zgrada iza mene je danas u ovakvom stanju i što gotovo 80 godina nismo vodili računa ne samo o svojoj prošlosti, već nismo brinuli ni o svojoj budućnosti. Imao sam tu čast i sreću da poznajem i više puta ga sretnem, velikog Šimona Peresa. On je rekao, 6 miliona naših ljudi, Jevreja, živi u našim srcima. Mi smo njihove oči koje se sećaju. Mi smo njihov glas koji vapi. Užasne scene iz njihovih mrtvih očiju jasno vidimo u našim otvorenima. I te scene ostaće upamćene tačno onako kako su se dogodile. Imali smo i imamo mnogo toga što možemo da naučimo od jevrejskog naroda. Mnogo toga da preuzmemo od njih. I čast mi je što sam poznavao Šimona Peresa i što sam za to kratko vreme mogao mnogo toga da naučim. Nažalost, tom broju od 6 miliona očiju Jevreja tada, danas mnogo više, koje je pominjao Šimon Peres, moraju se dodati i oči miliona i Srba i Roma, koji danas jasno vide samrtni ropac svojih predaka sa Paga, Jadovna, Jasenovca, Banjice, Sajmišta, da nabrojim samo one po zlu nepoznatije. Eisenhower, general i državnik, ispravno je procenio da buduće generacije neće biti kadre da veruju u istinu o zločinačkoj prirodi nacističkog režima. Zato je naredio svim filmskim ekipama koje su ga pratile u obilasku Auschwitza: snimite sve odmah, uzmite filmove, dovedite svedoke, jer će se negde niz put istorije naći neko kopile koje će reći da se ovo nikada nije desilo. I zaista danas smo svedoci brojnih pokušaja relativizacije istorijskih činjenica iz Drugog svetskog rata. Uveren sam da to nije, ne može i ne sme da bude politika sadašnjosti, ni politika budućnosti, ni Evrope, ni sveta. Srbije nikada neće biti. Ali istorija nas je naučila da ništa nije nemoguće. I upravo zato, baš kako Peres kaže, mi svojim očima morat ćemo jasno da vidimo sve te žrtve. I vidjet ćemo ih i pamtit ćemo ih uvek. I naš istorijski zadatak jeste da ovde u CUN centru modernog Beograda gajimo sećanje na naše sugrađane, i Jevreje, i Srbe, i sve druge, stradale bez ikakvog razloga od zločinačke ruke okupatora. Naše oči, dragi prijatelji, sve su to videle i gledaju svaki dan. Ali izgradnja modernog memorijala, svako ko bude prolazio ovuda, znaće i vidjet će šta se ovde dešavalo. Svako, makar imao i samo mrvu čovečnosti u sebi, gledat će drugim očima svet oko sebe nakon posete sajmišta. Ovde ćemo kroz dokumenta, fotografije, filmove prezentovati surove činjenice kako se neko kopile ne bi diglo da kaže da se ovako nešto nikada nije dogodilo
ili da je ovako nešto samo mit. Sajmište za spomenik kulture utvrđeno još 9. jula 1987. godine. Na našu sramotu u ovih 35 godina, ali ukupno 78 godina, imali smo preča posla nego da se bavimo žrtvama. Žrtve su bile nemnogo važne ili su ostavljane po strani zarad ostvarenja dnevno političkih ciljeva i zbog toga da se negde nekome ne bismo zamerili. Budimo iskreni prema sebi i drugima i kažimo kako je sadašnje stanje ovog istorijskog mesta, njegova vidna zapuštenost, posledica našeg odnosa, nebrige koja traje još od 45. godine. I ova zgrada je slika i prilika naše sramote, našeg neodgovornog, našeg nepoštenog i nefer odnosa. Brojne generacije, politički lideri, još iz komunističkog perioda do dana današnjeg ogrešile su se o stradalnike Starog sajmišta. I bilo je mnogo obećanja da će ovaj lokalitet biti priveden svoje memorijalnoj i obrazovnoj nameri, iza kojih nisu sledila ma baš nikakva dela. I odmah da vam kažem, malo pre sam to njegove svetosti patrijarhu srpskom rekao kada sam ulazio u prostor ovog memorijalnog kompleksa. Čini mi se da sam i sam učestvovao u tome mnogo godina. I kao da nikada nismo mogli da raspetljamo komplikovane imovinsko-državinske odnose, jer uvijek je bilo lakše okrenuti glavu i ne rešavati dalje probleme. Ali posle mnogo godina i teškog i napornog rada uspeli smo i deo po deo tih stvari rešavamo. I nije to pitanje novca, to je pitanje pažnje i energije. Umesto da vreme gubite i da se posvećujete tome kako ćete za sebe nešto dobro da napravite, uradili smo nešto dobro za ceo naš narod, za sve naše građane, bez obzira da li je reč o Srbima, Jevrejima, Romima, Hrvatima, Slovacima, Mađarima, Bošnjacima ili bilo kome drugom. I velika je čast biti predsednik Srbije koja je počela da se seća i da pamti i koja će napokon nakon 8 decenija zanemarivanja urediti memorijalni centar Staro sajmište. Vraćajući dug prema precima, mi opominjemo svoje potomke na ono što nikada ne smiju dozvoliti da im se dogodi. Ljudsko zlo, baš kao i dobro, ne poznaje istorijske ni geografske granice. Ono je sve prisutno oduvek i čeka svoj trenutak. Zato i mi Srbi, kada tražimo od drugih da ne ćute i da priznaju ili da govore o zločinima koji su počinjeni nad nama ili koji je deo njih počinio nad nama, moramo da budemo dovoljno odgovorni i ozbiljni i da uvek otvoreno i jasno osudimo sve one koji su u naše ime činili zločine nad drugima. Samo tako i na takav način moći ćemo da gradimo poverenje i moći ćemo da radimo na pomirenju. Logor u narodu poznat kao Staro sajmište zatvoren je krajem jula 1944. godine. Od kraja Drugog svetskog rata, dakle, u onom trenutku kada je nezavisna država Hrvatska de facto prestala da postoji na ovim prostorima. A od kraja Drugog svetskog rata do danas, istina o ovom logoru bila je sahranjena pod teškim naslagama zaborava. Danas, na 78-godišnjicu ukidanja logora, mi ga konačno, neko će reći figurativno, a ja bih rekao i stvarno, oslobađamo. Počinjemo da obnavljamo sećanje na logor tako što počinjemo da rekonstruišemo centralnu kulu, njegov ikonički simbol. Počinioci zla na ovom mestu imaju razloga da kriju istinu. Ali mi, narodi, građani ove zemlje, potomci žrtava, ne možemo, ne smemo i nećemo više da ćutimo njemu. Rekonstrukcija centralne kule na Starom sajmištu je simbol rešenosti i da rekonstruišemo sopstveno kolektivno sećanje. Ona je tek prva od nekoliko izvornih logorskih zgrada u kojima će biti uspostavljena dva muzeja memorijalnog centra, posvećena dvema fazama logora, a u kojima će se odvijati aktivnosti memorijalnog centra. Memorializacija logora, komemoracija njegovih žrtava, prikupljanje i izlaganje građe, naučno-istraživačka delatnost, organizovanje izložbi, edukativne aktivnosti. Na ovom mestu su ljudi zverski prebijani, vešani i streljani. Ovde su umirali od gladi, zime i bolesti. Odavde su dušegupkom odvođeni u smrt. Odavde su deportovani u druge logore, one za
kako kažu, prinudni rad u kojima je većina od tog opet samo rada stradala, kao i logore smrti odakle se nikada nisu vratili. Tim i takvim žrtvama je posvećen Memorijalni centar Staro Sajmište, koji će im u ime svih nas odati dužno poštovanje bez obzira na njihovu nacionalnost, veru, rod ili ideološko opredeljenje. Ono što je svima njima, u suštini toliko različitim ljudskim bićima zajedničko, jeste da su ih nacisti, fašisti i ustaše smatrali za smrtne neprijatelje i da su zato nevini postradali. Tako su naši dželati vrlo precizno pokazali gde stoje oni, gde su stajali ti mirni, dobri ljudi Beograda i Srbije, bez obzira na svoju nacionalnu pripadnost. I na kom iskonskom idealu počiva naša pobeda, a na čemu je zasnovan i na čemu počiva njihov mračni poraz. Živeo život, živela sloboda, beskrajno vam hvala što ste danas došli da prisustvujete ovom istorijskom, veoma važnom činu, a ja sam ponosan što sam deo generacije koja je učestvovala u oslobađanju Starog Sajmišta. Neka živi Srbija, neka žive svi njeni građani, neka žive srpski narod. Uvažene zvanice, zahvaljujemo što ste svojim prisustvom uveličali ovaj značajan istorijski događaj i posvedočili početku obnove centralne kule prvobitnog beogradskog Starog Sajmišta. Hvala vam. Nažalost, mnogo govori o stanju naše svesti i o svemu tome kako smo se ophodili prema žrtvama i koliko nam je nedostajalo da budemo njihove oči, onih koji su oči prinudno zatvorili u tim godinama. Tako da, ovo je gotovo neverovatno da smo uopšte uspeli da pokrenemo, jer sad sve ovo radove koje ćemo da radimo, to će za nas biti mnogo lakše posao nego da se to reši. Da je uspešnica bila, otvorili restoran i ja sam često tu dolazila. Vi ste rođeni? Ja sam tu rođena. Ovo je gospođa Estera Bajor. I ja sam im rekla, tu jedete i žderete, a tu je uspešnica. Oni kažela, mama je luda. Znate kako me to pogodilo? Oni ne znaju. Evo vidite, tu je moja majka koja me rodila. Vidite? Vidio sam, hvala. Pradali. Vi ste mi pokazali, hvala. Molim, ja se izvinjavam. Hvala. I to samo zato što je jedno tako? Da, da, cela porodica, nikoga nema. Hvala vam, predsedniče, što ste... To je moj posao. Znate li da Zidara iz Jasenovca napravljena. Znamo, pričali smo sa... Zahvaljujući vama. Ja sam malo pomogao što je moj posao. A koliko je važno za sve njih, ali za sve ostale da se... Nije to za njih, nije to za njih, to je za nas. Tako je, za šta vi živite danas, ako smo mi u stanju da ovakve ljude i ovakve sudbine zaboravimo,
i imamo ovakav odnos. Ovo je slika i prilika svih nas. Ovaj užas koji vidimo je ovo očajno stanje u kojem ovo gledamo u ovom trenutku je slika i prilika i svakog od nas pojedinačno i naše države i svega drugog. Nama to nije važno. Nama to nije bilo važno. Nas to nikada nije interesovalo. Kod nas je samo da prođe još jedan dan. Suviše ovo važna tema, zato danas neću da govorim o drugim temama, ali sutra ću odgovarati na sva vaša pitanja, pa ću moći da vam kažem i o drugim nekim stvarima. Ovo je danas velika i važna stvar. Posle mnogo, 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 mnogo decenija, ne godina, konačno ćemo da vratimo značaj onome što je bilo od strahovitog značaja za ovu zemlju, gde su ljudi ubijani samo zato što su bili na početku, samo zato što su Jevreji, a kasnije i Jevreji, i Srbi, i Romi, i svi ostali, tako da... Što smo čekali toliko dugo, evo vama kao predstavniku vlasti, to pitanje? Pokušat ću na jednostavan način da odgovorim. Uvijek je lakše ići linijom manjeg otpora. Uvijek je lakše da radite ono što nikome ne smeta. Ako krenete da radite nešto gde su otpori veliki, gde i vi rizikujete nešto, onda od toga svi beže. To je prirodno ljudsko stanje. Retki su ljudi koji hoće da se bore, da učestvuju u borbama, da prihvataju udarce, a ne moraju. Verujte mi, to je, pošto to poznajem, knjige mogu o tome da napišem, tomove. Ne mislim, ne govorim o mojoj velikoj pismenosti, već samo govorim o građi koji bi za to imao. Hiljade i hiljade stranica u kojima ćete uvijek da vidite da ljudi samo gledaju da pomalo podilaze drugome, da lagano prođu. Što bi, znate koliko problema ovde imate i sa vlasnicima restorana i sa ljudima koji su u državini 20 godina, a nemaju nikakvo drugo pravo, što biste kad nikog drugog u društvu nije briga? Ljudi, pogledajte, ovo je i vaše ogledalo, ne samo moje. Svakog od nas. Pogledajte kako izgleda. A ovde su ljudi mučeni i ubijani. Ovde su ljudi mučeni i ubijani. Imamo ženu čija je porodica cela ubijena ovde. Pogledajte kako smo mi ovo držali. Se niko ne naljuti, 99% štala u Srbiji je lepše uređeno od ovoga. Izvinite što sam to rekao. Nažalost, nisam slagao. O nas. Tako da, dobro, ovo su velike stvari. I hoću se zahvalim predstavnicima svih tradicionalnih verskih zajednica koji su danas sa nama ovde, koji su razumeli taj značaj. I to je velika stvar za nas. Eto. Koliko, kakvi su rokovi? Ko sad moje zna? Do kraja decembra treba da se uradi ova prva faza, znači građevinski radovi, i onda prelazimo u drugu fazu, do parcelno uređenje i enterijer. To je druga faza, odnosno treća faza, to mora da bude sve digitalno napravljeno, urađeno, mora da bude najmodernije, najpristupačnije novim generacijama, da mogu da razumeju, da mogu da vide. I zamišljeno kao edukativni obrazovni centar, zato je to ministar. Da tu uključimo konačno i školski sistem kao obavezne posete i obavezno znanje o delovima naše istorije koje smo to izgubili potpuno. Znači, biti to uključiti na sistem? Pa hoće, ali to je... Ne znam koji od njih to rekao, da li Elon Musk, Jeff Bezos ili neko od ovih najbogatijih ljudi sveta. Lakše ćete da organizujete put na Mars i ostanak na Marsu nego da promenite školski sistem. To je nedavna izjava. Ja nisam veliki ljubitelj tih ljudi, nisam njihov navijač, ali je ta izjava genijalna. Sve ćete lakše da promenite od školskog sistema. To je i navike u prosveti i svemu drugom. To je... Jer, kako da vam kažem, moja generacija još. Ej, mi smo završili fakultet, pa smo uvijek s podozrenjem gledali na one koji nismo završili fakultet, pa smo mi sad bogovi u odnosu na one koji nisu, iako taj koji nije možda neuporedivo bolje zanatlije, neuporedivo bolje zna neki drugi posao. Jer mi nikad nismo bili tržišno orijentisani,
nego ej, ja sam to završio i to je znanje koje je trebalo da steknem do kraja života. Ne, ne, svaki dan moraš da učiš. Svaki dan moraš da učiš, svaki dan moraš da radiš i svaki dan moraš da učiš. Kao što deca od 14 godina moraju da se uče radnim navikama i da vide kako to izgleda u fabrikama, tako mi i sa 50 i 60 i 70 godina moramo da učimo svaki dan sebe da menjamo. A u našem sistemu niko neće sebe da menja. Onakvi kakvi smo izašli pre 30 godina, takvi smo i danas. I skoro ništa nismo promenili. I to je pakleno teško. Tako da, naravno, menjat ćemo, ali to će da ide, da vam odmah kažem, na silu, na mučenje. Kad kažem na silu, ne mislim fizičku silu, već razumeli ste me, silu nametanja. Bezbroj problema, bezbroj problema. Ali ja verujem u ovu noviju generaciju i prosvetnih radnika i verujem da su oni u stanju da menjajući sebe, da menjaju i društvo i da menjaju i našu zemlju. Predsjedniče, danas je 10 godina od kad ste došli na vlast zvanično. O čemu ćete pamtiti tih 10 godina i da li ste ikada mislili da ćete ovoliko dugo ostati na vlasti i gde ste doveli Srbiju? Ja inače ne bih odgovarao, ali vama sve nijedan moram da odgovorim iz posebnog poštovanja, jer sam siguran da ste vi veoma radosni zbog ogromnih koraka koje je Srbija napravila u prethodnih 10 godina. Ja mislim da je Srbija zemlja koja ne liči na onu koju smo nasledili. Postaraću se da do godišnjice stranke koju vodim pokažemo šta je to što je promenjeno. Od plate od 330 evra do plate koje će u decembru biti oko 700 evra. Dakle, više nego dvostruko uvećanje, ili danas 635, gotovo dvostruko uvećanje. Do toga da je Srbija izgradila autoputeva i puteva koliko nije u prethodnih 50 godina. Do toga da je izgradila bolnica više nego u prethodnih 60 godina. Do toga da se modernizovala, promenila, da je Srbija shvatila da može da bude zemlja uspeha, a ne zemlja propasti, pada i nesreće. Tih 10 godina smo imali mir, imali smo stabilnost, ogroman ekonomski napredak, fiskalno-finansijsku stabilizaciju zemlje. Na današnji dan stopa javnog duga je 53,6% u sred korone ili posle dve godine korone, u sred rata na evropskom tlu, kada ne postoji ni jedna od velikih evropskih zemalja, sem Nemačke koja je na negde 88% stopi javnog duga, ovi svi su Francuzi na 126%, Italijani na 169%, Grci na 230 i tako dalje, a mi na 53%. To su velike rezultate na koje sam ponosan i na to što danas Srbija zarađuje više na izvozu softvera i takozvane kompjuterske industrije nego u poljoprivredi, verovali li ne. Tolika je modernizacija i toliki je napredak Srbije nastupio u prethodnih 10 godina. To su činjenice. Neko može da ih voli, neko ne mora da ih voli. Znam da će većina ljudi reći dosta nam je tog arogantnog đubreta ovakvog, onakvog i tako da nemam problem sa tim. Kao što sam zadovoljan, jer se uvek na kraju vidi da su ljudi srećni zbog rezultata koje smo napravili i to vidite i na svim izborima i u razlici koja je napravljena i u svem drugom. Tako da je važno da Srbija nastavi tim putem mira, stabilnosti, i dalje modernizacije, dalje industrializacije. Vratili smo fabrike koje su umrle do pre 10, 12, 13 godina u našoj zemlji, kada su ih samo katančili i zatvarali. To su veliki rezultati. A ako hoćete, iz ove današnje teme uspeli smo zajedno sa Republikom Srpskom da krenemo u obeležavanje svega onoga čega su se drugi stideli u prethodnom periodu. Dakle, od Jasenovca i njegovih žrtava do žrtava Oluje, ali i do toga da se ne krijemo i da nijednog sekunda ne kažemo da ne postoje mesta stradanja drugih naroda za koje su i neki naši ljudi odgovorni, jer mislimo da je to jedini mogući način kako bismo čuvali mir, stabilnost i gradili pomirenje i poverenje za budućnost. Dobro, sve ostalo ću vam sutra odgovarati. Sve ostalo ću vam sutra odgovarati, nije ovo mesto. Siguran sam ja da vi imate mudre primedbe, ali to sačuvajte za sutra. Sa najvećim zadovoljstvom ću vas dočekati i odgovoriti na to. Ajde da vidimo još što imamo. Ajde, prvi. Prođite. Dobro.
Ne, brate, nije više slušio. Okolo su bile mnogo veće zgrade gde su bili smešteni logoraši i ove ostale zgrade, naravno, kao što sam spomenula, mrtvačnica, bolnica, ali u bolnici se uglavnom umiralo, nije bilo prilike da se iko leči, naravno. I što je interesantno da su ljudi odavde sahranjivani, ne ove, jer ih je bilo dnevno po 20, kroz sve vreme postojanja, to je znači jedan deo ogroman, Jevreji naravno su stradali u duše bukci, ali oni koji su ovde ubijeni, oni su sahranjivani na okolnim grobima, ne on. Tako da mi to poučavamo i pravimo... A da su uzeli popravili ratne zveće kod ovdje sahranjeni? Pa uglavnom su bili Srbi sahranjeni na obodu jevrijskog groblja u Zemunu, ali i na Bežanijskoj kosi i na drugim, ima tih lokacija više gde su ljudi. A Jevreji uglavnom u Zemunskoj, na Zemunskom grobu? Ne, Jevreji koji su bili ovde svi, osim 50 preživelih, uglavnom žena udati za nejevreje, oni su stradali dušegupkom, koja odavde išla... Znači oni su gotovo svi dušegupkom? Da. Do Jajinaca i onda usput... Da, a muškarci prethodno koji su bili u topovskim šupama, to je pre osnivanja ovog logora, oni su streljani zajedno sa drugim našim ljudima, stanovništvom, kad je nemačka nacistička uprava streljala ono 100 za jednog ubijenog Nemca, 50 za jednog ranjenog. Kad je bio Kragujevac, Kraljevo, oni su okrili. Zvolite. Thank you.